tamo, navali narode, sad ili nikad, da vidite i čujete velikog Šandora, Šandora Vilavskog, majstora i doktora crne magije i hokus pokusa. Moje dame, dobar dan i dobro nam došle. Pojavile ste se baš na vreme. Upotrebio sam reč vreme, ne bez jakog razloga. Vreme, to je moja inspiracija za današnji trik. Imate li dovoljno vremena? Da li vam vreme leti? U stvari, nijedan od odgovora na ova pitanja me zapravo ne zanima. Ne, ono što ja želim da znam to je imate li pri sebi onu čudnu napravu koja kazuje vreme. Hoće da kaže nosite li sva? Tri frtalj. Hvala, milostiva. Duboko se vam zahvalan. Ali ono što ja tražim nije vreme, nego ta naprava koja vam je trenutno u posjedu i koja mi može poslužiti za tekući hokus pokus. Hoće da kaže da mu pozajmite svoj sat? Da, svakako. Ne, ne, nikako. Evo, uzmite, moj! Baš radiš gluposti. Gospođice, toplo zahvaljujem. Ovu ljubaznost vam nikad neću zaboraviti. Nećeš je zaboraviti ni ti, koliko ja znam ovo gospodina. Nema da brinete. Vaša dragocena spravica za merenje vremena prešla je u dobre ruke. Primaknite se i gledajte izbliza. Prekriću ga ovom crnom maramom i učiniti nešto da vam krv uzavri u žilama. Uzet ću čekić i lupati po njemu vrlo jako. Ne! Ne! Oh, hvala, Mici. Gospođice, pazite šta radite, urazumite se, sačekajte. Nije se desilo to što vi mislite. Sada, kada razotkrijem ovu maramu, vidjet ćete šta ćete naći. Smešno, boga mi. Kod drugih ovaj trik uspeva, kod mene kao za pakost, ne. Gde li sam to samo pogrešio? No, što da ne probam ponovo. Sve na ovom svetu je vežba. Hokus pokus preperandus. Hokus pokus preperandus. Ovako se ne ponašaju mlade dame, molim vas, hoćete li mi dozvoliti da završim? Zatvorite oči za čas. Brže mici put pod noge. Čuvaj se ti, pa će te i Bog sačuvati.